Pacijenti dnevne bolnice za lečenje zavisnosti Branko Gačić organizuju novi protest u dvorištu te ustanove u Paunovoj ulici. Sa protesta izveštava reporterka Dunja Ranković. Dunja, da li već sada ima okupljenih i šta poručuju? Nešto manje za sada ima okupljenih jer protest, kao što si već rekla, počinje u 18 časova, ali su pripreme u toku, pa zbog toga se postavljaju transparenti koji ćete sada moći da vidite. Tu piše ko ruši u Paunovoj, zdravlje je pravo i ostavite bolnicu na miru. Da podsjetimo samo na početku, ono zbog čega su se lekari i pacijenti zapravo ove bolnice okupljaju već drugu nedelju za redom jeste da je stiglo rješenje od odeljenja za građevinsku inspekciju da ovaj objekat mora biti zatvoren zbog toga što, kako oni navode, nije bezbedan. Međutim, oni nisu ponudili konkretno i adekvatno rješenje kako za lekare, tako i za pacijente koji imaju dosta specifičan tretman lečenja, ali o svemu tome, a i onome što se izdešavalo u proteklih nedelju dana od prethodnog protesta do danas, ja danas razgovaram sa Dejanom Đokićem, predsjednikom kluba lečenih alkoholičara. Dobar dan i možete li mi reći evo na samom početku šta se to konkretno dogodilo između prethodnog četvrtka kada je bio organizovan prvi protest pa sve do danas? Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Pa htio bih da kažem da smo se mi prošle nedelje prvenstveno okupili da obavestimo širu javnost o tome da je tim rešenjem bolnica i dnevna bolnica je zatvorena i samim tim neki pacijenti su ostali bez adekvatne terapije. Ono što se desilo od prošlog četvrtka do ovog jeste da negde u subotu je izdato saopštenje ministarstva koje smo svi mogli da pročitamo na tom sajtu, a danas najnovija informacija je da je Ministarstvo zdravlja uputilo i zvanično, mail u kome obaveštava Institut u Palmotićevoj da će ih preseliti u tu zgradu sa rokom od 1. septembra. Nemamo još uvek nekih konkretnih informacija da se zaista tamo nešto, nema potpisanih ugovora, nema započetih radova, pa smo mi negde, kažem, u nekom dogovoru, danas smo imali sastanak na kome smo se dogovorili da ćemo nastaviti da protestujemo u ovakvom nekom obliku svakog četvrtka od 18 časova, jer želimo da vidimo konkretne rezultate. Želimo da vidimo da zaista taj 1. septembar kada dođe, da ćemo mi imati novi objekat u koji ćemo da se preselimo. Takođe, evo samo da se vratimo na to saopštenje ministarstva. Oni su naveli tamo da su vama bile ponuđene 3 opcije za premeštaj, tako da kažem, i za nastavak lečenja. Šta je tu sve bilo sporno? Pa ja moram da se ogradim na neki način, pošto ja ne radim u institutu, već sam samo pacijent, ali mogu da kažem ono što smo mi dobili kao informaciju od doktora, da uglavnom su te zgrade bile neuslovne za rad, znači zahtevale su isto tako rekonstrukciju kao zahteva i ovaj objekat u Paunovi. Pa mislim, jednostavno treba postaviti neko pitanje, to bi mogao da uredi neki novinar, da istraži taj slučaj, zašto je recimo neki objekat koji se nama nudi, koji već treba da se rekonstruiše, pogodniji od onog koji imamo ovde, koji je prizemni objekat od nekih 300 kvadrata, zašto ne sanirati postojeći objekat koji se nalazi ovde? Kažem, mi nismo... I koji su vaši dalji koraci? Rekli ste da ćete nastaviti protest svakog četvrtka. Tako je, mi želimo na taj način zaista da izvršimo, ne mogu da kažem pritisak, ali želimo da ljudi iz Ministarstva i zdravlja, a takođe i grada Beograda, shvate da mi nismo zadovoljni samo obećanjima. Mi želimo da vidimo dela. Nije stvar u poverenju. Danas je, kako se zove, ministarka Grujičić bila na izvesnim medijima i rekla je da mi ne verujemo njima. Nije stvar poverenja, stvar je odgovornosti. Znači, mi verujemo delima, a rečima prosto pokazalo se više puta da te reči ne znači ništa. Tako da ćemo mi nastaviti da protestujemo dok ne vidimo ta dela, da kažem. Hvala puno što ste govorili za N1. Evo, za kraj samo da kažemo da i dalje ljudi pristižu, da protest počinje u 18 časova, da će se na početku protesta ćemo čuti nekoliko govornika i mi ostajemo da pratimo ovaj protest.